Baš si dugo u vodu, mala djevojčice. Bolim se, izađi, to je moje mjesto, ja tu živim. Nemoj, Lucy, to nije lijepo da se kaže. Dobro, dobro. Njada, malo da radim samo onu najbolju igru. Samo da se spusti i zapišem. Okej. Znači ovdje. On je spava. Ne mi je dao. Ne vidim. Kako radi to meni? Kome? Imam ideju. Kome tu radio? Kome prsao? Ona je. Nisam. Neću, ne. A vidim okon ti je. Neću. Okej. Ja nisam. Okej, ja sam. Nemoj to nikada više da radiš. Dobro. Ej, ajmo da se igramo lutaka. O, da, baš dobra ideja. A? Da. Kako si, Andrea? Dobro sam. Evo ti. Ajmo da se promijenu. Okej. O, čao, Andrela. O, čao si, Ziriza. Kako si danas? Dobro sam, dobro sam. Ajmo u bazenu. No, ne. Neću. Neću u bazenu. Ej. Nemojte da se svađate. Svadano to djeca radi. Njanja. Nije lijepo. Ne. Evo. Šta vam je rekla? Ovo mi je do sad više. Promijenit ću kostim. Okej. Evo ga. Promijenit ću. Edva. I sada ga skinem. Umalo je mogar. Evo ga. Evo ga. Ok, izvali tebi i drži ga ovdje. Dobro. Sam se malo kupaći. Mislim da je ovo veliki broj za mene. Ne može. No ne. Kako bi ona presvukla sana? Hajmo da pričamo malo. Neka cijela, neka cijela. Pa, okej, sada moram svi da se presvuku, ali ne može nikako. Ona mora da bude u kupaći. Ahaj, ovo je bolje i nema veze što sam samo u kupaći. Smiješna si, mama! Nemoj da se smiješ, nije lijepa. Psis! Smiješna si. A ja odoh od vode. Malo ću stavim ovdje. Okej, sad ću se... Mislim da ću širit ovo i... Budi. Ajde, piškiru, šašavi.
Haydi yadan. Şaşavipş. Kiru. Evga. Okey. Ribaçu. Titiru. Hızlıca. Pa kako si sirisa? Evo dobro, dobro, dobro. Sam? Okej. Baš radiš lijepo, ha? O, da, da, sve okej, sve okej. Dobro, dobro. Je, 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 je. Imamo iste oči kao mi. O, da, pa ona, pa ima i ona, pa ona, ona. Pa ona ima i vrst oči kao ja. Nismo biznahinje. Da, tačno si. Biznahinje. Šta je to? Samo mali šatki godub. Oba. Yes. Nivam, nivam. Yes. Baba. Ne sam slatka. Mama mi se zavrčio u gavi. Može biti osnovno. Malo ću da računam. Šta slim? Četiri plus dva. Imam četiri, jedan, dva, tri, četiri, dva, pet, šest. To je šest! Jej! Jupidi jej, jupidi jej, jupidi, jupidi jej! Ok, ajmo drugu. A mogu da izbriš. Moramo da ostavimo ovaj broj. Dva plus... Ne, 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 pet, da, da, da. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet. Jedan, dva, tri, četiri. Tri, četiri, pet, šest, sedam. Jej, sedam, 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 medan. Okej. Imam pet i dodam još... I dodam još tri... Devet! Devet, devet, je! I tri plus četiri. Sedam, jedan, sedam, jedan, sedam! Sedam, medan, sedam, medan. Bravo! Bravo, tiga. Baš sam dobra. Treći dio dolazi i dobro. Samo aj.